Ministar kulture i informisanja u Vladi Republike Srbije Vladan Vukosavljević navodi da medijska strategija još uvek nije usvojena jer je potreban temeljan i sveobuhvatan rad na izradi dokumenta u koji su uključeni predstavnici države, medija, udruženja. Kabinet predsjednice Vlade preuzeo je taj posao u saradnji sa medijskim udruženjima i članovima radne grupe koju je oformila Vlada. Ministar Vukosavljević kaže da očekuje da će veoma brzo biti usvojena. Taj tekst je urađen sada u Briselu, dobro, tu ima nekih manjkavosti, jedna od dve verzije, to znamo svi šta je bilo, ali u svakom slučaju da pojednostavim, očekujem da će medijska strategija biti usvojena, pa sad dalje, već sam više puta davao rokove, ali pošto sad to nije u isključivoj nadležnosti Ministarstva kulture i informisanja, već radne grupe pri kabinetu predsednice Vlade, onda smo imali prilike nedavno da čujemo da to ide u dobrom pravcu i da se očekuje brzo usvajanje. Kada kažemo brzo, ja verujem da se radi o nekoliko meseci. Takva strategija jednom usvojena biće osnov za donošenje seta medijskih zakona koji iz nje proizlaze i onda će naravno to biti prilika da se neka otvorena pitanja izjapiće, jeli rupe u organizaciji, u privatizaciji, u mnogim otvorenim pitanjima kada je reč o medijskoj sceni na taj način regulišu. Ja sa izvesnim optimizmom gledam na taj proces. Na izradi dokumenta učestvuje veliki tim sačinjen od eksperata, predstavnika akademske zajednice, međunarodnih organizacija, organizacija civilnog društva, medija. Radio televizija Kragujevac pretrpela je ogromnu štetu posle neuspele privatizacije, a nastavila je sa radom posle sprovedenog socijalnog programa uz podršku velikog broja građana koji su potpisali peticiju o njenom opstanku, što je podržala i država. U svakom slučaju Kragujevac kao važan srpski grad zaslužuje da ima odnegovanu, snažnu, objektivnu i stručnu medijsku scenu. Oslonjena na informativni program, produkcija koju ostvaruju zaposleni u RTK namenjena je gledaocima iz gradske sredine i okolnim opštinama. Od prošle godine program RTK može se pratiti preko internet platforme koji je za nepunih 12 meseci zabeležio izuzetnu posećenost, a veliki broj gledalaca prati nas sa drugih kontinenata. Mišljenja oko teksta medijske strategije u srpskoj javnosti i dalje su podeljena, a predstavnici države naglašavaju da je od presudnog značaja da se donese u interesu svih građana i pronađe kompromis za sve aktere na medijskoj sceni Srbije.